sve veće količine kvalitetnog voća za preradu, pa sada ideja je registrovana 2016. godine. Ideja je bila, pošto se već bavimo nekim drugim poslom koji ima neki dodirni tačaka, svi poslovi imaju neki dodirni tačaka, napravljena je distilerija, umeđu vremenu je nekih 1700-1800 sadnica šljiva posađeno, tako da imamo jedan deo sirovinske osnove koji bi dolazio ovde. Međutim, to što smo mi otprilike posadili, to što mi možemo da računamo na našu, to je mnogo manje nego što su kapaciteti destilerije. Tako da imamo obavezu da otkupljujemo i od poljoprivrednih proizvođača voće. Koliko je važno to što s jedne strane vi imate tu sirovinsku bazu, a sa druge strane, pretpostavljam, to voće koje otkupljujete, ono mora da bude kvalitetno da biste dobili kvalitetne rakije. Znate šta, uvek kad pravite vaš, uvek imate mogućnost da kontrolišete i da pravite ono kako vam odgovara. A mi smo pa s druge strane s tim ljudima s kojima sarađujemo već evo šesta godina, već smo napravili neki dogovor. Kad se beru šljive, kad se bere voće, o čemu treba se vodi računa. Tako da su oni već naučili šta doteraju, tako da sam ja svake godine u situaciji da imam sve bolje i bolje voće. Šljive moraju da budu malo duže na drvetu, da imaju malo više šećera. Ona, na primer, kajsija se prerađuje odmah, vidimo kad stoji kod mene po 3-4 nedelje pre prerade, da ona malte ne ugnjili, da dobije na aromatskom delu. Ima ta tehnologija, sad zavisnost od svaku vrstu voća je specifična tehnologija o čemu treba se vodi računa. Koliko vi to voće otkupite i preradite? Pa šta znam, nema pravila, zavisi od godine, kakve su cene, kako ima, šta ima na ponudi, ali otprilike smo najde oko 400 do 500 tona na nivou godine. Imalo je godine kad smo i prebacivali 500 tona, jedne godine smo otkupili nešto malo ispod 400, znači tako da možda kažemo da je to otprilike najde oko 500 tona voća. Da li ste vi uspeli da to napravite bolje rakije od onih domaćih u selima koje se prave? Ovde se radi mnogo šta kvalitetnije i bolje nego što može da se radi kući. Imamo mi kućni varijant gde ljudi odrade sve što treba. I sa najobičnijim kazanom mora se napravi dobra rakija. E sad šta je, mi smo to sad sve povezali od početka do kraja. Do odležavanja, prisustvo tehnologa, primjena HACCP-a i svih stvari koje treba da se ispune da bi napravili na kraju dobar proizvod. Međutim, mora da znamo da je dobar proizvod usko skopčan s dobrim voćem. Tako da nama 60-70% tog našeg posla je usko skopčano s time kako ćemo voće da kupimo. Tako da mi tome posvećujemo dosta pažnje. Mi smo imali već postojeću firmu na kojoj smo registrovali još jedan ogradak, degustaciju i proizvodnju voćnih rakija. 2016. smo registrovali taj ogranak i krenuli sa proizvodnjom voćnih rakija. Naravno, tu su neki HACCP standardi koje mi ispunjavamo, taj standard kvaliteta, imamo te papire,
i sve je to bilo potrebno i da se registrujemo i da ispoštujemo neka pravila i protipožarne stvari i sam izgled destilerije i plan evakuacije i zaštita na radu, znači to smo sve morali da ispunimo, da ispoštujemo određene procedure da bi mogli da se uopšte bavimo proizvodnjom voćnih rakija. I samo knjigovodstvo je bitno i ta evidencija i brojevi i zbog kalkulacija i zbog celokupnog stanja, zbog praćenja finansijskih rezultata, pogotovo tu je malo komplikovano zato što je to akcizna roba, oko akciza, oko plaćanja akcize, oko rokova, oko podnošenja izveštaja Ministarstvu poljoprivrede i tako dalje. Kad govorimo o prodaji tih alkoholnih pića, to je specifično da postoji i ta akcizna markica. Dakle, vi to plaćate određenu sumu državi za svaku bocu koju prodajete. Da, da, da. Čak se plaća ne na prodate količine, nego na proizvedene. Znači, mi smo u obavezi sve što proizvedemo, da odmah platimo od 1. do 15. u mesecu, se plaća do 30. u tog meseca. Znači, sve što se ne plaća se na prodate količine akciza, nego se plaća na proizvedene količine. Sve zavisi od jačine rakija, sad se gleda u odnosu na procenat alkohola. Oko, na primjer, za 1 litar rakije na 40 stepeni, akciza je oko 185 dinara. To opterećuje proizvodnju, jer je to, da kažemo, dodatni trošak. Naravno, da, da, da. Pogotovo što opterećuje proizvođače, dok još ne prodaju, gotov proizvod mora da plate državi akcizu, tako da, ali dobro, tako svi rade. To je, pretpostavljam, uračunato kasnije i u cenu samog finalnog proizvoda. Da, da, to je naravno ta akciza implementirana u cenu finalnog proizvoda. Pre nego što vi vaše rakije plasirate na tržište, one se ispituju u nekoj akreditovanoj laboratoriji. Kako, na koji način i koliko košta svako to ispitivanje? Da, da, naravno, svaka šarža rakije koja se proizvede, šalje se uzorak na ispitivanje. Kada prođe ispitivanje, sad isto se ja ne razumem toliko u taj tehnološki proces, teški metali, jačina, oni tamo neke standarde, onda dobijemo lot broj za tu određenu količinu i onda punimo tu količinu i plasiramo na tržište. Koliko košta svaka ta analiza po svakoj šarži? Sad ja ne znam tačno, na primjer, uzorak od dve flaše, na primjer, negde oko 11-12 hiljade dinara. To je takođe opterećenje za proizvodnju, to se takođe kalkuliše i u samoj ceni proizvoda. Da, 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 naravno, dobro, to sad ima. I veoma je bitna ta kalkulacija, veoma je bitna da čovjek ima i tu širinu i da ne pogreši, i to je igra i velikih brojeva, ima tu dosta stvari, tako da borimo se kako umemo i znamo. Vama je sa jedne strane to i olakšano, vi ste ekonomista, pa možete da uđete u samu srž i da to iskalkulišete dobro. Da, naravno, ima tu i dosta, što se tiče i računovodstva i knjigovodstva, ima tu dosta i zanimljivih stvari, nekih projekcija i nekih planiranja i nekih optimističkih, realističkih, pesimističkih projekcija, tako da se bavimo time, pratimo rezultate, pratimo prodaju, kalkulišemo, računamo. Nama je na početku bio cilj da ljudi probaju našu rakiju, pa smo onda krenuli sa nekom, u suštini, nižom cenom. Znači, cilj nam je bio da ljudi probaju rakiju i da se taj neki vid marketinga od usta do usta priča o našoj rakiji.
Koristimo iz jednog prostog razloga što rakiju ukoliko ne staviš u bure, ne možeš dobiti dobar kvalitet. I pored toga što je destilat u startu dobar, ukoliko nije išao u bure i ukoliko nije odlažao neko određeno vreme u buretu, uvek je pitanje šta će da se dobije. Neko minimalno održavanje u burićima je godinu i po do dve dana. To je nešto što bi trebali da pričamo o tome, da je to neko minimalno odležavanje. Mislim, ja sam imao ideju, po toga sam i kupio malo veće buriće, da to bude odležavanje 5 do 7 godina i da se dobije u startu mnogo kvalitetni destilati. Da li će mene, po znacima navoda, nekada prestigne tržište, možda bi ja to i voleo, pa da kažem da neću moći da izdržim toliko dugo da mi stoje destilati po burićima. Međutim, uopšte se ne postavlja pitanje da ili ne bure. Samo se postavlja pitanje koliko dugo i koliko dugo mi imamo mogućnosti da držimo iz razno raznih razloga. Čim napraviš gotov proizvod pa ga pustiš da ti par godina stoji u buretu, ti si svega unapred platio, pitanje je kad ćeš da ga prodaš i po kojoj ceni i svake godine srazmerno tome koliko je dobro bure je gubljenje između 3-5% minimalno pa ide i nekad ide i do više. Vidite, mi imamo razne buriće, pošto sam ja u startu, kad je bilo razmišljanje koje buriće kupiti, pošto nisam imao neka predznanja, ja sam kupio i naše buriće od naših proizvođača. Svi koji su malo po znacima navoda poznati, koji su malo bolje proizvođači u Srbiji, ja sam od svih njih uzeo po neko bure. Pored naših buriće, ja sam uzeo i francuske buriće koji su verovatno i malo možda kvalitetni iz raznoraznih razloga u odnosu na naše, mada mi imamo isto dobar hrast, ali su duplo skuplji nego naši. Imam nešto malo buriće, uzeo sam i iz Bugarske. Našli tog čoveka, Bugarina, na sajmu, vidim prodaje buriće, pa smo probali i njegove. Međutim, nema pravila u smislu da svi burići daju nešto što je specifično. Nemate dobru rakiju iz jednog bureta. Ja, na primjer, kad pravim gotov proizvod, kad radim kupaže, to se radi iz 15-20 bureta, se uzimaju razne vrste rakija, jer svako bure je specifično po tome šta daje. Imamo mi neke iskustva koje smo progurali da posle par meseci jedno bure mnogo počinje da daje bolji destilat nego neko drugo, pa ovo među vremenom to drugo ga prestigne pa se vrati, tako da je pravilo da nema pravila vezano za to. Rakije koje odležavaju u ovim buradima dobijaju na punoći ukusa, one su drugačije od onih rakija koje se spravljaju i odmah se puštaju u prodaju. Vidite, možda možemo mi po znacima navoda nekog i da prevarimo ko baš nije mnogo stručan, iskusan i sve ostalo. Međutim, stručni ljudi, ljudi koji su zvanični degustatori, ljudi koji konzumiraju svakodnevno rakije, njih ne možeš da prevariš u smislu da kažeš radio sam destilat pa sam ga držao negde pa sam nešto radio, bure je prava stvar i uopšte se ne postavlja pitanje da ili ne, opet ponavljam, samo pitanje koliko su nam mogućnosti, tako da to je ogromna razlika između destilata koji nisu bili u burećima i koji su bili u burećima. Nisu bila malo ulaganja u ovu burat koju vi imate ovde? Jedno bure od 500 litara je, na primer, sadašnja moja cena od 600-650 evra pa na gore. Protiv vrednost dinara, to nije problem. A, na primjer, francuski burić, ja sad ne znam, nisam baš posljednjih godinu dana ni kupovao buriće, nisam ni imao potrebe. Mislim da su puta dva u odnosu na ove naše, pa čak i puta dva i po. Tako da je sad to, vidite kakva situacija, posljednjih par godina je otišlo drvo mnogo gore, hrast isto poskupao. Ja kad sam u vreme, kad sam ja kupovao i nabavljao, na primjer, francuske buriće, oni su bili od 1000 do 1200 eura jedan komad. Zavisno da li od 400 ili od 500 litara, sad su već otišli na 1600-1800. 108 buret od 500 litara, pa sad vi proračunajte da je dato za svaku po jedno 500-600 evra, vidite koliko samo imate u burićima. Pa onda kazan, pa rosveni. Tako da za jednu ovakvu destileriju da ne pričamo o voću i da ne pričamo sada da eventualno neko počne da pravi zgradu od početka, pa da proglavlja, mi sreće imali smo zgradu, samo smo je prilagodili potrebama, treba poprilično mnogo para da bi se to pokrenulo.
odležavaju u hrastovim buradima su dunja, šljiva i loza, rakija od grožđa. One su karakteristične po tome što stare u hrastu. Dunja je 6-7 meseci u hrastu, posle ide u rosvino odležavanje, tako da ona nešto manje, a šljiva i loza, što su duže u buretu, naravno, to su bolje, dobijaju bolje primese od bureta, punoć ukusa, taj miris bureta, miris vanile, karamele, tako da je, eto, to su te tri vrste koje idu u hrast na starenje i odležavanje. Šljiva je najpopularnija rakija kod nas i ja bih svakom preporučio da naravno proba i šljivu i dunju i lozu. Šljiva i dunja su 40 stepeni, dok je loza malo jača, ona je na 45 stepeni. Loza je, zbog svojih svojstva, ona se konzumira malo jača, ljudi koji piju lozu vole da bude jače stepenaže. Najprodavanija rakija je i najviše tražena je naravno šljiva, posle toga dunja, pa sve ostale, tako da. Što se tiče ambalaži, etikete, dizajner nam je, firma koja se bavi dizajnom, nam je predložila nekoliko idejnih rešenja. Mi smo se opredelili za tu priču sa Zekom, koji je životinja iz naših šaljivih srpskih priča, koja izlazi na Megdan snažnim i krvoločnim životinjama. Na šljivi je Zeka sa rukavicama bez jedne životinje. Na ostalim ukusima je Zeka koji se izlazi na Megdan drugim jačim krvoločnim životinjama, tako da je to bila neka ideja oko marketinga i oko celokupne te priče, znači Zeka sa rukavicama. Mi smo se potrudili da budemo malo drugačiji od ostalih, sad nekome se to sviđa, nekome se ne sviđa, neko je baš oduševljen, neko kaže da smo neozbiljni u odnosu na kvalitet i finoću rakije, ali eto, to je naš put koji mi idemo i toga se držimo, tako da smo mi zadovoljni. Ako postoje komentari, onda to znači da je primećen taj dizajn etiketa. Naravno, čak su, kako kažu, i loša reklama je dobra reklama. Marketing je takođe bitan za dobru prodaju. Kako se vi reklamirate, na koji način i koliko je po vama marketing bitan za prodaju vaših rakija? Da, sad je sve više i više popularniji taj digitalni marketing, marketing preko društvenih mreža. Napravili smo sajt, još je u doradi, radimo internet prodavnicu, bit će moguće i online kupovina. Gde vi plasirate vaše rakije, koje su to tržišta, ili imate već i negde neki izvoz? Trenutno plasiramo rakije na srpskom tržištu, ima nas u Merkatoru, Roda i Dejan drži naše rakije, ima nas u Disu u velikoprodaji, ima nas po naravno i manjim prodavnicama. Što se tiče izvoza, trenutno izvozimo samo za Crnu Goru, ali smo u pregovorima sa raznim distributerima iz raznih zemalja, tako da se nadamo nekom većem izvozu i boljem poslu. Nismo mnogo učestvovali po tim sajmovima za degustaciju i ocenjivanje. Do sada smo dobili dve zlatne medalje, ali učestvujemo na raznim sajmovima, predstavljamo naš proizvod, trudimo se da to naš proizvod predstavimo na najbolji mogući način. Ti sajmovi su takođe jako bitni jer tu, pored samog prikaza, konzumenti mogu da probaju, degustiraju i da se tu uvere u kvalitet, je li tako? Naravno, na tim sajmovima može da se proba naša rakija, da ljudi se upoznaju s našom rakijom, da stupimo u kontakt sa nekim distributerima, sa potencijalnim kupcima, tako da se i taj vid marketinga i distribucije je veoma bitan.
se nađe neki inostrani partner da se napravi neki posao vezano sa inostranstvom. Inače, mi dokle to ne napravimo, mi ne žurimo nigde. Što bude duže stojala rakija u Burićima, neće da bude nikakav problem za nju. Evo ovako, imamo jednu degustacijonu salu. Mi Srbi, za razliku od mene, ja sam to išao malo nekim, da kažem, kontraputevima, mi uzmemo, prvo napravimo degustacijonu salu, pa onda uzmemo pa kupimo kazan. E, ja sam kupio kazan, radio evo već 6 godina punih. Evo, tek sad je degustacijona sala puštena u stvari još sad treba da se pusti. I šta je razmišljenje za tu degustacijonu salu? A šta je to što treba čovjek kad dođe kod nas da proba? Nešto što nema u maloprodaji, nešto što nema u flaši, znači nešto što je svojstveno. Neka specijalna vrsta nekog voća od koga se napravila rakija, nešto što je odležavalo u, ne znam, francuskim burićima sa različitom vrstom nagorevanja, ista rakija. Znači ono u principu što nema u maloprodajama, ono što nema u prodavnicama, da čovjek kad dođe ovde napravi degustaciju. Ove rakije koje su do sada plasirali na tržište, jesu one, da kažemo, već postale na neki način prepoznatljive. Ovi što piju moje rakije, naše rakije i ovi što su probali rakije, mi nemamo problema sa nekim, da kažem, konstatacijama da rakije ne valjaju, da nisu dobre. E sad imamo neku drugu problematiku vezano za rakiju. Jedan deo tržišta kaže da su rakije dobre, ali su skupe. Jedan deo tržišta komentariše kako su rakije mnogo dobre, što li su tako jeftine. E sad kad vidite koliko tu ima rakije, podrazumeva se da bi trebalo malo više da se proda, da bi se prodalo moramo da ima neku pristupačnu cenu, a imat ćemo sigurno vremena da podignemo normalno i cene srazmerno onome koliko bude bilo odležavanje po burićima, pa ćemo, evo ja sad sam u fazi pripreme dve premium varijante, nešto šljive i dunja koje su bile u burićima i koje su specijalno negovane, to nema mnogo, ali pustit ćemo malo.